Znači, sam pre svega prelepo izgledate, danas izbor za mis. Kako ćete biti, da li ćete biti strogi? Hoću. Biću jako stroga. Pa jako je teško mladost i lepotu sada analizirati, jel? Ali ono što je lepo je lepo. Tako da gledaš kako se devojke, kako se devojke graciozne, kako hodaju, kako se osmehuju, da li su mnogo rađene ili nisu rađene uopšte. Jer ipak je lepota, lepota i mladost i mladost. Mi u ovim godinama i možemo malo da se bockamo i tamo vamo, to da ne preteramo, mladost je lepa sama po sebi. Tako da, samo sam prošla ovaj kuzik, stvarno su slatki, pitanja sam, imate tremu? Ne! Kako bre, nemate tremu? Ja bi umrla od straha da sam u njihovim godinama na ovakvom mjestu. Obzirom da ste vi sex symbol, da kažemo, bili u ovim mladosti, i dan danas. I lepote, da sam ovo sve. Kažite mi, kako je vi devojke volite? Ono su to pa plavuše, crnke? Prvo ja volim momke, ne devojke. Mislim, kad je neko lepo, nije lepo. I kad ima tu neku karizmu, kada zrači nečim, ženstvenošću, kad ume da nosi tu svoju lepotu. Obzirom da imamo samo 3 minuta, sada sam da vas pitam, s obzirom na to da negde kažemo, bili ste strašno osuđeni od strane javnosti kada je vaš eksplicitni snimak izbio. To zaboravim, nemojte me pitati. Ne, nije vezano za to. Nego mi kažite, obzirom da... Pa ćemo onda taj uvod? Ne, svakodnevno nam se takve stvari sada plasiraju na televiziji. Kako vi to komentarišate i kako, na primjer, da zaštitimo decu od svega onoga što nam se svakodnevno plasira i više ništa nije sramotno? Nemam komentar, ja sam odrasla na sasvim drugačijem vremenu, svako vreme ima svoje izazove, svako vreme ima neki svoj usud, ova mladost danas i oni će polako vidjeti šta im odgovara, šta im ne odgovara, šta je dobro, a šta ne. Jedan vam se udala ćerka, kakva je situacija u porodici? Ona se udala, dobro, nije nedavno, ima već godinu i je odlako. To kod nas ide biti. Moderni brak. Dobro, ali da ne pišemo o njoj, ona se ljuti kada pričamo o njoj. Ima još neko pitanje? Evo, mene zanima samo, jeste se za sve ove godine zasitili javnog života, priprema, šminkanja, kamera? Pa onako. Nekad osetim zasićenje, ali onda kaže, pa dobro, mančiš se tvoj život. A moja mlađa čerka kaže, mama, budi srećna da te zovu. Sve ove godine. Uživam u medijima, uživam u javnosti i uživam u svom poslu koje, eto, nikako da se završi. Sve kažem, ići ću u penziju, ali od te penzije izgleda ništa ni ove godine. Hvala.